Mislim, radio, veselo veče. Poštovani gledalci, dragi naši pratioci na YouTube-u i na društvenim mrežama, dobar dan i dobrodošli još jednu Meridian u živu emisiju. Naš gost, naš prijatelj... Stari gost. Stari gost, stari prijatelj, Čika Milan Živadinović, bivši selektor reprezentacije Jugoslavije i još mnogo toga, Čika Milane. Pa jeste, ja sam uvek zahvalan kad me pozovete, jer mislim da je ovo jedna od boljih emisija. Mogu mnogo što da kažem iz nekog svog iskustva. Uvek ima velikih sportskih događaja, kao što je danas. Danas naša zvezda igra sa jednim velikim klubom. Tako je, tako. Očekuje se posle dužeg vremena 50.000, ja znam šta je 50.000, jer imao sam 16 derbija Zvezda Partizan. Znam kako je kad igrate derbi pred 50.000 i kad igrate pred 5.000. Tako je. Tema današnje emisije, svakako kao što možete da pretpostavite, utakmica poslednjih 6. kola Lige šampiona između Crvene zvezde i Paris Saint-Germaina. Parižani, takvi kakvi jesu, moćni, prebogati, dolaze u Beograd kao favoriti. Međutim, iz prebogatog iskustva našeg gosta, jasno je i vidi se da favoriti ne pobeđuju uvek. Imali odbrane od verovatno najboljeg napada na svetu? Znate šta, najvažnije kakva je priprema. Ja verujem u trenera Milojevića, po meni on je jedan od najboljih ovih mlađih trenera. Ume dobro da pripremi ekipu, ume dobro da napravi selekciju, ali verujte, najviše verujem u tih 50.000. To je zlato zvezde, oni mogu da naprave atmosferu. Što je najbitnije, mislim da igrači zvezde moraju mentalno, psihološki da uđu na pravi način u ovaj meč. Nemoj ako nema gola posle pola sata da dižemo ruke. Utakmica traje 90, pa možemo dati u 95. minutu, ali bitno je da zvezda dođe do pobede. Ne treba se mnogo hrabriti izjavama. Da vam kažem, pobjeda se nosi na terenu svojim zalaganjem, svojim odnosom prema igri i što je najbitnije, podržavanjem jedan drugog. Crvena zvezda je napravila jedan dobar tim, da vam kažem, koji je dobro spreman, koji je dobro organizovan. Ja lično očekujem da možda napravi dobar rezultat. Neću da se prevarim, znate, pa da kažem, pobedit ćemo. U futbolu nema garanti. Nema situacije da ćeš ti reći dobit ćemo, pa makar igrao sa treće ligašem. Ali Crvena zvezda je svesna. Malo me brine ovo hladno vreme. Zašto? Ovo hladno vreme me brine, ali više treba da brine Francuze. Budite sigurni da ovaj mali Brazilac, Neymar, teže igra po hladnom vremenu nego kad je dobro vreme. Definitivno. Ali iskusni su oni. Evo, ta udarna trojka Paris Saint-Germaina, Neymar, Mbappe, Cavani. Neymar, evropski prvak s Barsom, olimpijski šampion. Mbappe, letos, svetski prvak s Francuskom. Da li su oni u tolikoj prednosti u odnosu na zvezdine igrače večeras? Da li tu igra samo novac, samo ime, samo titule ili ima još nešto? Ma ne, sad se pričaju gluposti. Budžet je ovoliko, ovo ono. Slušajte, vi možete izaći sa 11 lavova, najbitnije je odnos prema igri. Kako ste vi naštelovani od strane trenera? Ja sam učestvovao mnogim evropskim i svetskim takmičenjima. Verujte mi, na svetskom prvenstvu u Brazilu, kad igra recimo saudijski prvak Saudi Al Nasser protiv Real Madrida, verujte, izgubili smo 2-1 samo zato što golman moj nije naučio po kiši da brani. Sve srce u fudbalu, sve odnos prema igri i disciplini igre koju vi morate da sprovedete, ono što vam je trener rekao. Milojević, ponovo vam kažem, a naročito verujem Delijama. Delije, danas pokažite da ste pravi i siguran sam da ćemo imati dobar rezultat. Imaju zvezdaši dva jaka aduta, to su navijači, to je trener Milojević. Ima i Meridian svoje adute, to su naši dragi gledalci, naši pratioci. Ovom prilikom, kao što vi znate, pozivam vas i da postavljate pitanja preko YouTube-a, preko društvenih mreža. Mi ćemo najzanimljivija izdvojiti i na njih će gospodin Živadinović svakako dati zanimljiv odgovor. Pored toga, tu su svakako i mnogobrojne promocije koje su vam na raspolaganju već duže vreme.
Naročito sad u novogodišnjem periodu obratite pažnju, posetite naš sajt meridianbet.rs, meridianbet.me, meridianbet.ba. Mnogobrojne promocije, počinje novogodišnji festival. U toku je promocija u kojoj delimo Mercedes. Najveća kvota 1585 i dalje se drži. Pokušajte da je srušite. Tako da mnogo toga vas čeka. Posetite naš sajt. Malo više ćemo kasnije o tim promocijama. Pomenuli ste, eto, navijače. Pomenuli ste i trenera Milojevića. Kakav je taj odnos između Milojevića i Tuhela? Možda na terenu Parižani imaju prednost, ali na klupi veliko je pitanje da li je Nemac bolji stručnjak. Da li možemo tu da očekujemo neki profit, da se tako izrazi? Znate šta? Igrači Zvezde imaju sjajan motiv. Da li se sećate afere da je utakmica namaštena? Da. Bio sam na toj utakmici, mislim to... Pa ne, ali ja bih bacio akcenat da probudim inat. Mi smo mentalitet koji smo najjači kad se probudi inat. Prema tome, kad izađete na teren, pokažite da ste bolji, pokažite da ste jači, a to što se desilo u Parizu bio je jedan loš dan. Prema tome, svakoj ekipi to možda bude. I ja verujem u taj naš balkanski inat koji je prepoznatljiv u svetu. A druga stvar, još jedan put vam kažem, mnogo smo jaki sa Delijama. Delije su zlato kluba, Delije su, znaju da se ponašaju fenomenalno i kad su ove velike utakmice. Evo ova zadnja utakmica koja je bila je bez incidenata. Ma, savršeno. I savršeno se ponašaju. I u Napolju nije bilo incidenata, niti na posljednjoj utakmici protiv Liverpoola, stvarno onako za pohvalu, što bi se rekao. I to je kvalitet Zvezde. Igrači, trener, publika. I šta ćete više? Prema tome, danas, sve oči su uprte u Crvenu Zvezdu. Nemojte slučajno da padnete ako prvo poluvreme je 0-0 ili šta ti ja znam, još 15 minuta 0-0. Daćete go u zadnje minutu. Jasno. Ko misli da je gospodin Živadivnović u pravu, a znam da vas ima, možete odigrati kec na Zvezdu po fenomenalnoj kvoti od 16. Gospodine Živadivnoviću, kako komentarišete Zvezdinu grupu za sada? Grupa smrti, ne samo zato što su tu Liverpool i Paris Saint-Germain i Napoli, nego, boga mi, zbog Zvezde koja je pokazala zube, koja je pobedila, znamo, Liverpool odigrala nerešeno s Napolijem, zakuvala, onako, ozbiljno zakuvala situaciju u grupi. Šta mislite vi, kakav će biti epilog večeras oko 11? Zvezda je posle dužeg vremena napravila jedan veliki rezultat, ušla u grupu i shvatimo i nek ispadne. Nije to tragedije, ljudi moji, ništa. Napravila rezultat, zaradila neku kintu, može da obnovi ekipu. Samo sad treba voditi računa u ove takozvane prodavce igrača da nam ne rasture ekipu. Dovede se još dva igrača i sljedeća sezona možda bude još uspešnija. Jer mi dobro znamo kad se prodavali svi igrači. Vidite, ja sam imao tu nesreću da sam postao trener Zvezde kad su posle Čileanaca prodali ceo tim. Došli su drugoligaški igrači. Trebalo im je 2 godine da shvate da tramvaj ide na šine i da nema struje. Trebalo im je mnogo toga da shvate, pa su izašli i svi postali igrači. E, tako i sad. Zadržite tim, stalno se hvale da su popunili budžet, osnažite taj još budžet, vidite da prvi put imamo da država hoće da pomogne fudbal. To ranijih godina nije bilo. Vidite, država hoće da pravi novi stadion. Država hoće da investira da se Zvezda Marakana osposobi za velike međunarodne uspehe. Partizanov stadion izgleda dobro. Fudbal u provinciji mora da se reafirmiše i da to liči. Vidite, Radnički Niš raste u jednog giganta. Jedan jak centar se napravio. Ma u giganta raste, da vam kažem. To će sutra dan biti i sa... Tu je već Vojvodina, tu je Radnički, da, treba nam jak Kruševac, treba nam jak Kragujevac. I trebamo da bacimo akcenat na osnivanje naših akademija. Nemojmo samo stranci da bi nam to naturali menadžeri, da bi oni uzeli neki dinar.
Mi imamo dobru decu, napravite akademije, angažujte što više bivših igrača, razvijte tu ljubav prema svom klubu, jer nama je još uvek bolje zbog neke čiste situacije da bude put naše dece škola, stadion. Nego da ih ubacujemo u neke slepe ulice koje su problematične, gde se prave incidenti. Jasno, iz kojih ponekad nema ni povratka. I gde ih političari koriste za svoje neke ideale da bi mogao neki incident da se napravi. Ajmo da se vratimo malo na ove večerašnje utakmice. Šta očekujete Napoli-Liverpool, odnosno Liverpool-Napoli, odlučujuća utakmica, mislim, i za jedne i za druge. Nadaju se svi da će PSG da kiksne veliki derbi. Pa veliki derbi, vidite da ovaj Ancelotti je napravio dobar tim i da Napoli bolje igra kući nego na strani, za razliku od Liverpoola. Od Liverpoola koji slabije igra na strani nego kući. Vrlo interesantna situacija. Ja bih najviše voleo da moja Zvezda pobedi, pa nekad, ne možemo u kup šampiona, idemo u kup UEFA, a što se tiče Napolija, Napoli ima dobar tim, videli ste i sami u Beogradu, oni uvek mogu nulu da ostane. Njima nula igra za ostanak u Evropi, ne igra im, čini mi se, za prolaz, obavezno, ali Zvezdi treba pobeda Napolija. Znači, ti isti Napolitanci koji su nas nadigrali u prvom poluvremenu onako prošle nedelje, pobedili relativno lako, sad treba da odigraju za nas, kad kažem, za ali nas, da za našeg kažem, predstavnika. I probudit će se i Liverpool, sve su to iskusne ekipe, jake ekipe, kad dođu te odlučujuće utakmice, verujte mi da kvalitet uvek pobedi. Prema tome, ja u ovom momentu sam usmeren da gledam šta Zvezda će odraditi i videću od prvog minuta. Kad igrači izađu iz onog tunela, videću kakva je atmosfera napravljena. Jednu stvar je vrlo bitno. Napadnite ih, momci, od prvog momenta. Slobodno dokažite da ste na svom terenu bogovi, jer oni će se uplašiti. Nije taj Paris Saint-Germain neka ekipa. Vidite, oni su zadnje dve utakmice izgubili i u prvenstvu. A mi budimo Zvezda. Zvezda je pobeđivala ranije i veće protivnike i ostala je veća. Može se definitivno. Neće nam biti dovoljna samo pobeda. Biće nam potrebno, čini mi se, i da Liverpool izgubi od Napolija, ali o tom potom. Tako utakmice je. Počinju u 21 čas i ispratit ćemo ih zajedno. Mislite li da nakon evidentno dobrih rezultata ove godine, šta god da se desi večeras, može se sezona u Evropi nazvati uspešnom, da li može Zvezda da zadrži kontinuitet, da li može i sledeće godine da se nađe u grupnoj fazi, možda ne Lige šampiona, ali makar u grupnoj fazi Lige UEFA da se taj jedan kontinuitet dobrih rezultata nastavi? Pa gledajte, Zvezda sa 2-3 nova igrača, evidentno je da je već prva, ona može ponovo... Mada će se bodovi prepoloviti, možemo i toga posle ma se dotaknemo. Nema ko da prepolovit će se bodovi, to je malo onako... Ma nema ko da ih ugrozi. Partizan još uvek traži da napravi pravi tim. Bata Mirković je jedan odličan trener, moj bivši igrač, ja ga izuzetno cenim i poštojem. Ne vidim tu od drugih klubova ko bi mogao da ih ugrozi. Crvena Zvezda mora sad da raširi grane s tih svojih ljudi, a ne menadžera, da im uvaljuju neke divlje igrače, da vide, da prate šta fali ekipi, ja ne mogu da sugeriram i da kažem u selekciji šta fali. To najbolje zna trener Milojević i njegovi saradnici. Treba verovati u njega i u njegove saradnike. Vidim da su jako složni, lojalni prema drugom, prema tome svi preduslovi postoje da i sledeće godine se napravi jedan veliki uspeh. Meni samo smeta kad dođe do nekih pobeda, svi se trkaju ko je glavni. Ma glavni su bre ljudi, publika, igrači i trener. A vi ostali čekate na waiting listi pa ćemo vidjeti kad ćete doći. Kad će doći a ne odmah žure da oni daju izjave. Da. Mislite li generalno, evo dotekli smo se i domaćeg prvenstva, mislite li generalno da je fair to prepolavljanje bodova tamo negde u februaru, martu, čini mi se,
Vi recimo igrate cele sezone, super ste, vodite na tabeli, bez obzira da li Zvezda ili Partizan. Vodite na tabeli, imate 10, 12, 15 bodova prednosti. Onda se tamo negde u februaru to prepolovi, pa to više nije 14, nego je to 7 bodova. Pa recimo prvi rival kupi par igrača, malo tu kiksnete jednom, dva put, pobede vas u derbiju i op, izgubili ste titulu. Možda baš zbog toga što su bodovi prepolovljeni. Pa sigurno da ima mnogo slabosti taj sistem igre. Po meni, moje iskustvo, najbolje 4 ekipe koje su na kraju sezone, igrajte dvostruki sistem, jedna kod kuće, jedna na strani. Uvek, to je nekad bilo. Tako zvana liga za prvaka, jel? Tako je. To su pokušavali i naši i u regionu. Pa bilo je, kad sam ja bio u treneru Staroj Jugoslaviji, bilo je toga. I to je izazivalo pun stadion i zamislite Zvezda, Partizan 4 puta se sastaje. To je pun stadion. Jer mi nemamo više da možemo da tražimo da nama utakmica između velikog kluba i malog kluba bude i donese pun stadion. Ne može. Znači, moramo se boriti da reafirmišemo takozvane bivše velike klubove, a ovi mali, izvolite, napravite i vi tim, pa ćete napraviti dobar jedan, dva rezultata, pa će narod dolaziti. Jasno. Otprilike na polovini emisije, još jednom naravno pozivamo sve naše gledaoce da postavljaju pitanja, da komentarišu na YouTube-u i na društvenim mrežama. Pozivamo vas da učestvujete u našim novogodišnjim promotivnim akcijama. Jedna od njih, možda i najzanimljivija, je takozvani YouTube giveaway. Videli ste verovatno, a ako niste, brže bolje, subscribeujte se pa ćete videti na našem YouTube kanalu jedan fenomenalan video koje je snimila naša produkcija. Potrebno je, dakle, da se pretplatite, subscribeujete na naš YouTube kanal, da u komentaru na taj novogodišnji giveaway video ostavite neko zanimljivo zapažanje, neki kreativan komentar i u Meridian uživo emisiji 28.12. naš nepristrasni žiri će pogledati sve te komentare i najkreativniji, najzanimljiviji, najlepši komentar biće, da kažem, nagrađen, iako nagrada nije pravi izraz, ali informišite se više na našem YouTube kanalu. PlayStation 4 je u igri, što bi se reklo. Gospodine Živodinoviću, što se tiče učinka zvezdinih igrača ove sezone, ne samo u Ligi šampiona, nego i generalno, Borjan, recimo, brani fenomenalno. Naročito protiv velikih klubova, ne mogu se setim da ima neki veći kiks. Ajde malo da prokomentarišemo njega. Da li očekujete, možda iako je u nekim relativno zrelim godinama, 31, da li očekujete da on može neki internacionalni transfer da ostvari sledećeg leta? Ma ne mora da ostvari Zvezda transfer. Nek igra u Zvezdi. Do 40. Da će ga tražiti veliki klubovi. Ma ne interesuje ga. Šta će onda ide u drugi klub i da se afirmiše, šta? Kao... Mislite da bi trebao Terza malo da ga podmaže bolje sledećeg leta? Pa ne znam da li je Terza, da, znate, preuveličavamo ulogu Terze. Ja mislim pa dobro, on kao da kažem, prvi čovjek kluba koji treba da eventualno odobri neko povećanje plate, malo da, jer bar 5-6 igrača zvezdinih bit će na radaru evropskih klubova. Možda ne Reala i Barcelone, ali tražit će ih Dinamo Kijev, tražit će ih Fenerbahče, tražit će ih, ne znam, Atletico Madrid, neki taj nivo klubova koji mogu dobro da plate. Može li Zvezda, odnosno može li Terzić da parira? Ja sam siguran, živeo sam u 15 zemalja. Sve je to lepo kad vas zovu, idete tamo. Posle trećeg dana vi shvatite da ne pripadate tamo. I onda dolazi do prvog poraza, do razočarenja. Onda bih želeo da se vratiš i vidiš. Gledajte, novac će uvek doći kad igrate dobro i kad napravite dobre rezultate. Međutim, ako samo u životu jurite novac, ja vam kažem, od karijere nema ništa. Prema tome, Borjan, po meni, ja sam rekao pre neki dan u jednoj emisiji, je zajedno sa Stojkovićem dva najbolja golmana u Srbiji. I fenomenalni su. Druga stvar, Crvena zvezda dovela je par ovih mladih igrača koji su vidno napredovali, ali moj savjet za ovu utakmicu protiv Paris Saint-Germaina, na ovog malog Neymara, ja bih stavio ovog malog Marina. Zašto? On je nemačka škola, vrlo je uporan, nikad vas neće izdati.
i on će odraditi. Jer ako uspete, gospodo zvezdni igrači, da zaustavite Neymara, 50% vam je okej. Okay. Mislite li da Marin treba i može time da se bavi, ne zato što on ne može, nego zato što će se istrošiti odbrani i bit će manje efikasan u napadu? Ma neće, gledajte, svi ti takozvani veliki igrači, ja imam iskustvo, kad im stavite flastera, oni ne znaju gde udaraju. Jednostavno, ne mogu da igraju. Treća stvar, malo napraviti agresiju, jedno, dva, tri puta ga dići u vazduh. I ja vam kažem, pa ja sam to uvek govorio. Pa dobro, malo sa merom. Sa merom, sa loptom, digni ga. Staviti mu do znanja protiv koga igra. Da. Jer Marin je jedna nemačka škola koja apsolutno ne odgovara brazilskoj školi. Pa gledajte, ja sam imao sa reprezentacijom Jugoslavije. U Brazilu, protiv najbolje selekcije sveta, pa kad smo malo uspeli da pariramo igračima, kad izgubimo loptu, da pojurimo protivnika, mi smo napravili dobar rezultat. Evo, baš u vezi sa Marinom, jedan onako, možda malo navijački komentar, ali ipak je on relativno kratko u Zvezdi i nije uopšte igrao na ovim prostorima. Da li smatrate da je, evo, pitanje konkretno, da li je Marin najbolji igrač na ovim prostorima u poslednjih 20 godina? Možda malo preterano, ali definitivno igra Zvezde zavisi mnogo od Marka Marina. Tu je Ben, ali stiče se utisak da je Marin prva violina i eto, neki komentar da li je Marin najbolji igrač od on... Dejana Stankovića, ajmo reći, na ovam. Pa ne mogu da se uporede on i Dejan Stanković. Ne sad da kažem od Dejana, pošto je Dejan pre nekih 20 godina otišao. Marin je jedan interesantan igrač, mentalno, fizički spreman. Dobro je što nama dolaze iz tako jake lige kao što je Nemačka, igrači koji su se dokazali i tamo. Prema tome, njegov vek, koliko će trajati u Crvenoj zvezdi, zavisi od njega samog. Ali sam video da se radi u jednom ozbiljnom dečku, disciplinovanom. I što je najvažnije, Crvena zvezda je napravila sad tu u sredini prvi put jednu ozbiljnu selekciju, koja u fazi odbrane, kad izgubi loptu, svi se vrate i prihvate igrača. Da. I to je velika stvar. Timski napad, timska odbrana. Naš verni gledalac, Sloga biće poraz vragu, pozdrav, pita nas da li Vujadin Savić treba da igra za reprezentaciju. Kako ne? Kako da ne? Složit ćemo Vujadin se svi. Savić je jedan od najboljih odbrambenih igrača koji se pojavio u Zvezdi. Bez obzira što mu je otac bio veliki fudbaler ili poznat fudbaler, uzmite kako hoćete, Vujadin Savić je jedno dobro dete, krvavo se afirmisao dok se vratio u Zvezdu i Crvena zvezda odavno nije imala takvog odbrambenog igrača. I ja mu želim da već danas igra, da se pojavi, ako se oporavio, i da bude najbolji na terenu. To mu i mi svakako želimo. A šta je po vama razlog nešto lošijih igara Richmonda Boacija od kako se vratio iz Kine? Poznato je da vi niste baš ljubitelj stranih igrača, da eto, imali ste iskustva sa Afrikancima, naročito pa umeju oni da zakažu. Pa imao sam sa Abubakarom, znate. Da. Ispričajte nam neke od nekog anegdota. Kod afričkih igrača najvažnije je da plavuša kad se pojavi, odmah je oterate. Jer oni će sve zaboraviti. Mislite li da je to s njim neki? Nego šta? Pa ja sam Abubakara. Super je imao, da, izvinite. Abubakara sam ja peškir natopim i kažem, ako te budem video s plavušom nekom, da oni su ko kad vide plavušu, kao jasno, da su videli zlato. Pre tome i Boači se adaptirao, najao se, gledajte, ja poznajem taj mentalitet Gane. Bio sam selektor tamo. Ne samo Boači, gledajte, sad u ovoj mojoj akademiji, tamo gde radim, ima toliko dobrih igrača koji bi za džabe došli. Ali oni dođu ovde ili u Evropu, bilo gde, potišu pa ne, neki oni malo bolji ugovor, pa, oni dođu, što vi kažete, najedu se. Najedu se, napiju se, plavuše tu za opaljivanje, da vam kažem, i što je najgore, dođu do neke lovice i misle da su završili posao. I profesionalizam u drugi plan. Pa da.
Dobro, da ne budemo baš oštri prema Baćiju, on je stvarno zadužio Zvezdu. Ja njega volim i poštem, pogotovo što je... Postoje li neki futbalski razlozi zbog kojih on možda nije se baš snašao sad kako se vratio? Pa ne verujem. Ili je samo sve pristup? Sve pristup, kakav imaš pristup životu, takav ćeš imati i pristup na terenu. Baćiju je dobar igrač, da vam kažem, bolje igrao kad je došao, jer je bio gladniji, ali Baćić je svoje reći, možda ako danas počinje, već danas da pokaže ko je. Međutim, ja bih hteo da istaknem Pankova. Gledajte, to je jedan dečko koji je užasne nepravde trpeo u svojoj karijeri. Krvavo se dokazivao po takozvanim malim klubovima. Bog mu je podario da je na jednoj pravoj utakmici dao 2 gola, ali šta je najgore? Odmah su ga uporedili novinari da je on za prodaju i da on treba da uzme velike pare. Pa sačekajte malo dok dođe, dok se nametne. Na 5 utakmica da po 2 gola. Meni se sviđa taj dečko, ja znam još iz Radničkog iz Niša. On ima prave vrednosti, klasičnog centarfora. Prema tome... Pritom kažu fin, lepo vaspitan, profesionalac. Pa jeste. Što se kaže, dobro je izabrao Milojević ekipu, ne samo po futbolskom umeću. Milojević je šmeker, jedan beogradsko dete, da vam kažem, ja njega znam i kao igrača, i izuzetno ga cenim i poštojem. Milojeviću samo treba dati otvorene ruke, nemoj da se mešaju posle 1 ili 2 poraza, i Crvena zvezda je dobila novog Miljana Miljanića. To je moj stav. Bože zdravlje. Iz vaših usta u Božje uši. To će biti dobro ne samo za Crvenu zvezdu, nego i za naš fudbal u celini. Apsolutno. Da dobijemo novog Miljana, da dobijemo novog, ne znam, Radomira Antića. Tako je. Pa i taj Radomir Antić da je dobio ovde pravu šansu, on bi bio veliki trener. Išao, jadnik, mučio se po divljinama, po svemu. Mislite da je jako lako raditi vani. Pa znate kako je u Kini? Kad izgubite utakmicu, pa odmah hoće da vas menje. Odmah. Pa znate kako je, recimo, u Turskoj? Kad izgubite 2 utakmice, odmah hoće da vas menje. Možete da se pakujete. Jasno. U vezi s tim, baš evo lepo se nadovezuje pitanje našeg gledalca Bojana Milićevića. Kaže, veliki pozdrav za Barda. I pitanje za Barda, na kojim pozicijama Zvezda tokom zimskog prelaznog roka treba da se pojača? I sa kojim igračima biste vi produžili ugovor? Znači, vaše lično mišljenje. Pa gledajte, Crvena zvezda, ako hoće da bude pravi protivnik na proleće... I da proleće, nastavi da dominira ne samo u domaćem prvenstvu, nego ne iskorak i sledeće godine. Ne može da igra s jednim centarforom. Tu mora pored Pankova ili pored Baćija jedan brz, hitar igrač koji će naročito u kontrama da probije. Mora dva srednja igrača da budu jako brza. Mislim da su kod nas, u našem... Dobro, imaju tu, igra Marin levo, Ben igra desno, često, onako dosta pokozivni oni. Izuze Bena, niko neće da ide u to minsko položaj. To je 16 metara. Znate, pogledajte malo statistiku, koliko golova su dali naši srednji igrači. Nemamo mi više srednjih igrača kao što je nekad bilo. Pa krene, pa napravi dribling, pa je šutne. Ja nisam odavno vidio gosa 25 metara. Niko ne šutira, da vam kažem. A imam utisak da imaju svi dobre udarce. Prema tome, to je sve stvar koncepcije i razmišljanja trenera. Trener ne sme nikog da sluša. On može da ima sastanak, da se dogovaraju, ali odluka trenera mora da bude zadnja. I mora da pravi tim kako on misli. Znači još neki ofanzivac? Mora. Ili makar ovi postojeći da igraju ofanzivnije malo? Pa nisu... Malo su svidljivi protiv velikih kluba, ali dobro, ne možete se baš ni otvoriti protiv Napolija, protiv Paris Saint-Germaina. Nemamo brzih igrača. Kada kreći dobit ćete 6 komada, ali nažalost sve smo dobili. Nemamo brzih igrača, znate. I to što igra u sredini, to je sve polubrzo, sa 2-3 dodira. Danas vidite da se igra fudbal sa 1 ili 2 dodira.
Treće, šutira se neverovatno. Pogledajte vi kakvi udarci. Pa evo utakmica između Rivera i Boke u maniru najlepših evropskih klasika. Tako. Prosto je bilo milina gledati. Mi mislimo, ja iskreno ne znam, nekoliko igrača Rivera, nekoliko Boke znam. Verujem da ni gledaoci ne znaju mnogo više. A to su neki momci koji su zablistali drugačija pre neko veče. Shvatanja fudbala. Znate, oni se takmiče da daju gol. Ovi naši, kad vidim, dođu do 16 metra i vrate golmanu nazad, ja poludim. Ugasio bi telefon. Nevjerovatno šta ljudi rade, stvarno. Mislim, baš su me onako oduševili, verujem i vas, dragi gledalci, i vas, apsolut, gospodine Živodinoviću. Recimo, još jedno pitanje gledalca. Velimir Marković pita, šta mislite o Dušanu Jovančiću? On nema menadžera. Da li je to dobro, da li je to loše, vi ste protiv menadžera, čini mi se, koliko se sećam, oni po vama kvare ovu našu omladinu, da se tako izrazim. Ma oni su niko i ništa, da, oni su prevarani. Mislim, dobar menadžer zlata vredi, ali boga mi, ovi naši... Ma ovo nisu, ovo nisu menadžeri. Ovo su jajare koje čuju neku poluistinu i onda mu prenesu. Obično se traži nešto na pozajmicu, napred, jer ima određenih troškova, ali ja mislim da je krajnje vreme da svaki klub, ili ako hoćete pri Fudbalskom savezu Srbije, gde će biti otvoreni računi i otvoreni prikazi, koliki su transferi, da se osnuju grupe i da oni odlučuju. A ovako, ako idemo sve to preko zatvorenih očiju, trange, frange, jer ja vam kažem, nisu samo naši u klubovima problematični. Problematični su ovi koji peru lovu u inostranim klubovima. To mora da stane, mora da se zna ko je menadžer, jasno i glasno da kaže dobijeno je toliko, neće biti afere. Vidite ova u Belgiji koja je bila. Nama su mnoge naše veličine pogubile glavu i pitanje je kako će se izvući iz te situacije. Biće to valjda svaki. Prema tome, Srbija zaslužuje jedan sportski nivo ponašanja, jedan fair play, a druga stvar, ne mora stalno menadžeri da uzimaju lovu. Nek uzme klub, nek uzmu akademije, nek uzmu siromašne porodice. Da, to treba od osnova, od malih nogu da se postavi drugačije. Sve, ne, neko ko je strog, koji će otkidati glave kad budu prljave stvari. Znate. Apsolutno, apsolutno. Za još nekoliko igrača nas pitaju gledaoci. Aleksandar Jelić pita šta mislite o malom Joviljiću. Zvezdino dete, 17 godina, čini mi se. Pa šta mislim, mnogo su ga rano prodali, mnogo su nestrpljivi. Nisu ga prodali, igrao je baš, on je još tu u Zvezdi, ali ne dobija šansu. Jovilić? Ne, Joviljić, izvinjam se, nisam se možda lepo izrazio. A Joviljić, pa dobro, on je klinac, da vam kažem. Rano je možda za neki zreo sud, ali... Ali treba razgovarati s njima. Treba za takve igrače koje su blizu prvog tima. Svake srede, četvrtka, to se radilo nekad, u vreme Miljana. Da pravite te kombinovane ekipe da idu svuda po Srbiji, da prezentuju Zvezdu i da pokažu ti klinci da su izuzetno talentovani. Druga stvar, treba im omogućiti internacionalne utakmice. Neki igraju, zašto? Pa dogovore. Pa ja se sećam kad su se klubovi dogovarali, pa napravite ligu od italijanskih kluba, bugarskih timova, rumunskih timova, mađarskih. Napravite jednu ligu gde će ti klinci igrati i gde će imati određen nivo kvalitetnih utakmica, jakih provera, da bi sutra mogli da igraju za prvi tim. Jasno, jasno. Ima tu još zanimljivih pitanja. Pitaju gledalci za štoperski tandem Savić-Degenek. Super igraju momci, naravno, kad su zdravi. Sad nisam siguran baš da li će izaći u tom tandemu protiv Paris Saint-Germaina, ali recimo, može li Filip Stojković kao jedan defanzivni vezni da zameni bilo koga od njih dvojice? Pa ne može, Stojković je najjači po desnoj spoljnoj. I on se tu jako dobro pridodaje, pravi višak.
Čak mislim da neki put i preteruje pa se tu otvori prostor jer ne može da se vrati. Stojkovića treba gurati tu po desnoj strani, sa ove leve strane ima jedna ili dve varijante i mislim da ta četvorka tu može da obavi jako dobro posao. Dosta su brzi, hitri, ali naročito tu verujem u Savića, koji je ozbiljan igrač, koji je reprezentativni igrač i koji je pokazao da eto i Srbija možda da ne samo srednje i špici igrače, nego možda da i odbrmene. I dobrog štopera, da, i dobrog odbrmenog igrača. Još neke zanimljivosti ćemo pomenuti. Crveno-beli su prošle sezone, čini mi se, uveli odela u upotrebu, što bi se reklo, kao obavezni deo outfita igrača, naravno, kad nislu na sportskom terenu. To je Milojević prepisao od mene. To sam upravo hteo da vas pitam. Vi ste još pre 15-20 godina bili, insistirali ste na dobrom ukusu prilikom oblačenja. Kakvi da mi dođeš neobrijan? Pa daj bre, pa nisu ovo disidenti, oni te što ratuju po Aziji. Da mi spavaš u dresu, a ne spavaš u pižami, a igraš Zvezda, Partizan, derbi, pa kiša padne, a gaće se provare. Jer uvek treba kočenja da vam, kažem, ostane. Prema tome, treba ih učiti lepim, divnim stvarima. Koliko ste strogi vi bili konkretno kod oblačenja? Užas. Jeste li insistirali na odelima? Jesam. Nisu znali kravatu da vežu. Pa onda kažem... Jeste li im pomagali? Pa ne, ja im onda kažem, nemate trening. Idemo, vezujemo kravatu. Vežba se vezivanje kravatu. Ali znate kako je lepo kad ih vidite? Bilo gde, u istom odelu, kravata, sve to. Istina je da odelo ne igra na terenu, ali isto tako istina da onako lepo vaspitanje i da dobro odelo i ostavlja utisak i prosto podiže neki ugled i kluba u krajnjoj liniji. Ma izaziva respekt. Poštovanje, tako je. Meni su Italijani uzor. Znate, macani još kad su lepi, visoki, pa se pojave u istom modelu. Znate kako, ja sećam utakmice u Zagrebu. Budućnost, ja sam bio trener Budućnosti i Dinamo. I pre podne ja kažem, ajde momci, obucite odela i sve to i odemo na sajam. Ljudi moji, purgeri su gledali, pa šta je ovo, da li je moguće? 50.000 gledalaca je došlo. Na jednu utakmicu koja nije imala ime neke velike utakmice. Ali ljudi vole da kad vide red, disciplinu, ljudi vole kad se vi pojavite. Pa znate kako je na ručku kad se sedne fino, a imaju odela, pa su svi isto obučeni. Jasno. Prema tome, izgubio se taj faktor. Ja se nadam da će neko od ovih mlađih trenera da to ponovo potencira, tako da ćemo vratiti te sekundarne prave vrednosti. Apsolutno. A ove stvari na terenu smo, odnosno su, postavili kako treba, tako da još malo da se našminka ono oko terena i bit će to sve super. Apsolutno. S našim futbolom. Apsolutno. Eto, dobro ide Zvezdi ove sezone. Partizanu, nažalost, nešto lošije i u Evropi i u domaćem prvenstvu. Zvezda nema poraz u prvenstvu, svega jedne ili dve nerešene, čini mi se, Partizan štuca. Mislite li da je prvenstvo rešeno obzirom na Zvezdinu bodovnu prednost, koja je preko 10 bodova trenutno, ali obzirom i na prepolavljanje bodova koje će se desiti? Pa ne može, Zvezda je toliko superiorna, vi vidite. Oni 15 minuta zapnu, daju dva gola i stanu. Prema tome, mislim da je prvenstvo... Rešeno, nema tu ko da bi mogao da je zaustavi. Partizan je još uvek u traženju. Da vam kaže, Mirković je jedan ozbiljan trener. Ima, fali mu 3-4. Stiče se utisak da uprava Partizana ne može da se odluči da li da pruže priliku mladim igračima ili da pokušaju sa 4-5 ozbiljnih pojačanja da naprave instant udarac, što bi se reklo. Gledajte, to je sve stvar Mirkovića. Ja znam... Kad bi se odlučio da hoću iskusne... On bi dobio iskusne. On bi dobio. Ja sam u Crvenu zvezdu vratio Vladana Lukića i Gurana Vasilijevića, koji su imali preko 30 godina. Pa kaže, matori su, molim? Pa ih treba. Kako matori? Ne postoji u fudbalu i u životu mladi mator.
postoji jel možeš, jel ne možeš. Jasno. A kod nas se plaše tih starijih igrača, jer oni su problematični, pravdoljubivi, gledajte. A oni dođu sa nekim stavom, sa nekim svojim željama, dođu... Onda stanu ti postavljaju... Pa ko se s kim slaže, pa ko se ne slaže, pa ko igra, ko ne igra, pa nije zgodno, dođeš 30 godina, pa neki klinac igra možda pre tebe i tako dalje. Da, ima tu svega i svačega. Ma, pogotovo to stalno podmlađivanje. 25 godina ima, ajde idemo da ga podmlađimo. Nije dobar ni za reprezentaciju, ni za klub, ni da. Jasno. Je li moglo nešto još bolje kod Zvezde ove sezone? Reklo bi se, savršeno ide. Pogledajte, ide vrlo korektno. Samo je bolje kod ovih takozvanih manjih utakmica kad bi bilo više naroda. Ja znam da je hladno vreme. Mislim, i mene iritira kad se to igra pred 500.000 gledalaca. Naš fudbal jeste takav, ali pruža danas mnogo bolje uslove nego pre desetine godina. Evo vidite, i danas je hladno, bit će pun stadion. Biće, rekli ste, bit će možda i najveća ponuda. Jutro sam slušao sve karte. Da. Sve karte su prodate. 50.000, to je strava. Samo da ne bude nekih incidenata, da ne bude baklja, da to sve bude onako ona zvezdina prepoznatljiva koreografija. Da, tako je. Koreografija, da bude prepoznatljiv stil igre. I još jedan put, momci, kad krene utakmica, krenite s centra, bez obzira da li počinjete ili ne, da što predate gol. Jasno. Nema defanzive i te gluposti, to nikad nije donosilo uspeh. Jasno. Nadamo se da će vas poslušati Milojević, da će vas poslušati Zvezdini igrači. Ma ne mora mene, on nek sluša sebe. Pa dobro, ali dobro namjeran savjet. Pa ja mu želim dobro, jer volim Zvezdu. Apsolutno, apsolutno. Hvala vam za ovaj deo razgovora. Eto, da vas pitamo još par pitanja, par zanimljivosti iz vašeg, da kažem, opusa trenerskog života. Vi ste sad penzioner, je li tako? Uživate? Pa dosta, ne mogu, morio sam se da vam kažem. Jeste li angažovani negde? Pa ne, ja uvek mogu kad hoćete te zemlje gde se radio, recimo Gana, da se malo postare Turska, stvari. Da odem. Ne mogu, nemam nerava, je, znate zašto? Treba biti mnogo tolerantan u donošenju odluka, da ti se svi mešaju, a da ti ćutiš i praviš se lud. Ja ne mogu. E, s druge strane, nemam ja potrebe, imam ja i toliko godina, za mene u mom životu je sad najvažniji, moj najbolji igrač, unuk od 4,5 godine. Jasne, Lazare, znam da gledaš dedu, deda će sad kad dođe kući da ti otvore, jer on je rekao, deda, vratit ćemo, pa ćemo da te gledamo. I to je suština, znate. Najbitnija stvar u životu ko shvati šta je život. Život ima svoje vreme za svoje ponašanje. Jasno. Ne mogu ja sada da budem švaler u 109. godini, kao što su neki... Boga mi nema, kako ste rekli, nema mator i mlad, nego ko može i ko ne može. Ma ne mogu, foliraju se. Jure neke pevaljke tamo. Šalimo se. I još jednu ćemo zanimljivost koju smo se dotakli pred utakmicu i eto, privešćemo emisiju kraju. Bili ste selektor Iraka u ono vreme Sadama Huseina, 2000-2001. Yes. Yes. Verujem da će naše gledalce zanimati i da malo prokomentarišete kako je to bilo sarađivati s tim čovekom koji je demonizovan. Jeste li imali kontakta s njim, jeste li imali kontakta s njegovim sinovima? I eto, kako ste prošli, što bi se reklo? Pa jesam. Kako ste prošli vrak? Gledajte, ja sam recimo, sećam se prvi put kad sam otišao, kupio sam dve kravate. Ne. Za Sadama i za Udaja. Udaj je njegov sin. Da. I najmoćniji da sam. Najmoćniji bio, ne? Da. Voleo uvek da mu pričam o ribama. Kakve su ribe u Beogradu. Jer dovodio neke izbledele tamo. Ja kažem, malo Udaj, šta je breo, na šta liči. I sećam se da je tu kravatu Sadam obukao sutra dan na konferenciji za štampu. I meni je to ovako bila jedna počast. Da. Sećam se na treningu, sam imao po 15-20.000 gledalaca. I on i Udaj, jel... Udaj, dolazili su da vas prate, jel? Udaj naročito, verovatno. Udaj Dajl je bio predsednik Olimpijskog komiteta. A, Olimpijskog komiteta. Da. On je voleo fudbal. Međutim, osjećao sam u vazduhu da će brzo biti rat i tako je i bilo. Da, vi ste otišli pre nego što je rat počeo. Pa jeste, da vam kažem, mi nismo mogli posle toga da igramo u Bagdadu. Jeste. Igrali smo, bili smo na azijskom šampionatu, jer znate,
Mene je pratila sreća da sam uvek na tim velikim takmičenjima imao uspeha. Recimo, na azijskom šampionatu bili smo šesti, što je ogroman. Što je veliki uspeh u konkurenciji Japana, Južne Koreje, Saudijske Arabije, Kine koja ulaže mnogo, Indije koja ulaže mnogo, mada oni nemaju jaku reprezentaciju. Onda, sa Saudijskom Arabijom, da vam kažem, bili smo šesti. Saudijska Arabija nas sve učestvovala kao prvak Azije, Al Nasr, moj klub, što su bili zapaženi rezultati. Međutim, znate kako, kod nas kad te mrze ko psa, jel ovde će ti sve oprostiti iza uspeha. Kad smo kod uspeha, malo još u istoriju da se vratimo. Reprezentacija Jugoslavije, one Jugoslavije 1990. Upravo ta u Italiji. Je li to moglo bolje da se nije naletalo na onu prejaku Argentinu, mada i oni su nas izbacili na penale? Je li ta reprezentacija možda mogla da bude zlatna? Jer nije tad bilo Mesija, Ronalda, nije bilo tih tolikih para u igri. Bila je, što bi se reklo, kompetitivna reprezentacija. Je li moglo to do kraja da ode? Da li je mogla, posle reprezentacije Jugoslavije, da dominira evropskim svetskim fudbalom, da je to malo drugačije? Gledajte, ja sam vodio reprezentaciju u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. I mi smo imali sve pobede u tim kvalifikacijama. A što se tiče prijateljskih utakmica, imali smo recimo nerešeno u Brazilu, 1-1. I bili smo na onoj lestvici FIFA šesti na svetu. Svi živi su zaboravili. Ja ne znam da sam ja nekim ostrom ili me mrze ko psa toliko. Pa ja sam radio za moju zemlju. Gledajte, moja plata je bila 100 maraka kao selektora. Druga stvar, ako se sećate, te 2000. godine došla su i bombardovanja i sve. Mi smo igrali u Solunu, utakmice. Ja sam bio ponosan kao Srbin što vodim jednu reprezentaciju. I gledajte, i momci su bili ponosni jer su volili taj reprezentativni dres. Ali gledam sad šta se radi oko reprezentacije. Hoće ovog da smene, neće da ga smene. Pa pustite bre čoveka, nek radi. Gde ćete sad da ga menjate? Tek što su izabrali selektora, tek su izabrali, hoće da ga promene. Odmah bih da ga promene. Mislim, bez obzira kako se zvao selektor. Ma nije bitno. Ako ste ga izabrali, ako ste već promenili ovoga Muslina, što ste ga menjali? Znate, to mi malo smeta, taj neozbiljan odnos prema struci. Ovde se misli da svako može da bude trener, međutim, mnogo je teško, da vam kažem. Teško je kad dođu te ključne utakmice. Ja se sećam, recimo, utakmice sa Ircima u Beogradu. Bilo je 0-0 na poluvremenu. Ja sam promenio Piksija. Gurno sam Kovačevića. Igrali smo sa trojicom u špicu. Mijatović, Kovačević, Milošević. 1-0 smo pobedili. To je bio veliki uspeh. Engleska štampa je mnogo pisala o tome. Ja sam, čini mi se, McCarthy se zove njihov selektor. McCarthy jeste, da. On je došao u Brazil na svetsko prvenstvo, šampiona Azije, da me poseti i rekao je hvala ti, ostajemo prijatelji za uvek. Lepa poruka za kraj. Ali ovde kaže, kojega bre, šta on ima nama da priča o fudbalu? I prvo što ti uvale, peder, kaže. Taman posla, rekao. Hvala vam puno, gospodine Živadinoviću. Evo, ovim ćemo i privesti emisiju i kraju. Hvala vam na još jednom lepom i zanimljivom gostovanju. Zvaćemo vas svakako i u buduće. Hvala. A hvala i vama, dragi gledalci, što ste pratili emisiju Meridian uživo. I ne zaboravite, subscribeujte se na naš YouTube kanal, komentarišite naš giveaway video i 28.12. PlayStation 4 može biti vaš. Pored toga, svaki tiket koji vam prođe, hashtag prošao tiket bratu i da komentarišemo i šerujemo zajedno. Učestvujte u našim novogodišnjim promocijama, u novogodišnjem festivalu promocija, besplatni spinovi i bonusi svaki dan tokom mesec dana. Pa to nema nigde. U međuvremenu ispratit ćemo zajedno Zvezdu na društvenim mrežama. Naš tim je, čini mi se, već da pobedimo oko Marakane. Tako je. Pratite nas, šerujte, subscribeujte se i čujemo se i vidimo brzo. Veliki pozdrav!